Sinoć se u Eliti odigralo još jedna emisija izbacivanje. Veliki šef je spremio zanimljivu igru za nominovane takmičare. Aneli Ahmić, Anđela Šparavalo, Samir Ramović i Luka Majčica. Voditelj Darko Tanasijević im je objasnio pravila igre. Lopticu sa čašice na vrhu morat ćete da doterate na drugu čašu i tako sklanjate čaše dok ne stignete do poslednje. Pažljivo da vam ne bi pala loptica, saopštio je Darko Tanasijević. Nakon odigrane igre Tanasijević je saopštio rezultate glasanja. Jedan takmičar dobio je 70%, drugi 15, jedan 8, a takmičar koji napušta Belu kuću dobio je samo 7% glasova. Aneli je dobila 70% glasova publike, Luka 15, Anđela 8, a Elitu napušta Samir Ramović koji je osvojio 7% glasova publike, saopštio je voditelj. Samir je napustio velelepno imanje i zaputio se ka studiju voditeljke Ane Radulović gde je proglasio novog vođu i dao intervju. Ramović je otkrio da li je zadovoljan svojim učešćem kao i kako gleda na odnos sa Milenom Kačavendom. Svi imamo neke greške, ali sam zadovoljan. Ja sam verovao sve ovo vreme da stanem sa svojim emocijama, iako je tražilo od mene da stanem, ali verujem da je mnogo stvari uradila prema meni zbog realitija. Rekla mi je da nije verovala da može nešto emotivno da se desi, istakao je Samir. Ako sam te dobro shvatila, ona sa tobom nije želela ništa u realitiju, rekla je Ana. Upravo tako, rekao je Samir. Zašto si toliko srećan sada zbog vašeg pozdrava, upitala je Ana. Osetio sam u njenom zagrljaju sve. Mislio sam da se neće ni pozdraviti, ali video sam taj osmeh i emociju kao i da joj značim, rekao je Samir.